pitaćemo ih. A sad idemo na sljedeći pregled nedelje. Idemo. Aljević, imam 24 godine, dolazim iz Beograda, bavim se modelingom već 6 godina i završila sam ekonomiju, odnosi financijsku bakarstvo. Što se tiče emotivnog statusa, bavim se modelingom, manekinka sam, propetovala sam pola sveta, mislim da ovo neki luft gde je mogu da probu nešto. Koliko kosu sam imala, šta je ovo? Da, kako izazovno i zanimljivo. Gledalci mogu da očekuju stav u svakom trenutku. Ljudi mene vole da nazivaju psihologom, analiziram, razmišljam o svemu, ne spavam, tako da bit će zanimljivo. Za mene možemo reći da sam brzopleta, ne širim negativnu energiju, to je vrlina. Zauzeta sam, usrećen se vezi već 3 godine, živim sa momkom, tako da je sve to jedna ozbiljna stvar i ljubav na dubine, ali definitivno. Opciju da mi se neko dopadne, isključujem apsolutno. Sutra treba da budem majka, žena, ja sam jako pedantna, znači mrzim prljavu. Vidi mi kosu, Ermina, moraš da me sišaš opet ovako na špic. Poterat ću svakog kada ostavi nešto iza sebe jer Beograd je mali, zna se ko šta radi i ko se čime bavi zaista. Ne postoje osobe koje ne bih volala da vidim u zadruzi. Mislim da ću se snaći, ja sam štedljivica, ekonomično sam to sam i završila, tako da branim svoju struku i da se stiže manekenka. Ja te pitam iz ugla osobe sagovornika, kako ja tebi bilo šta da verujem? Eto, to je pitanje. Da, pa mislim, ja sam sebe demantovala, sad ne znam kako bih ti objasnila. A nisi, nisi. Kako si demantovala sebe ako si rekla da si u tom trenutku, ako si znala da će tome svemu doći kraj, a nas si lagala, a bi ti povrlo. Ali nisam lagala, zamislite da sam došla na profil i rekla ja sam u vezi 3 godine, živim sa dečkom, ali znate, ima tu neki problem, pa ću ja vidjeti šta će biti. Ok, to bi možda, wow, izgledalo iskrenje, ali šta bih ja tada rekla? Na predstavljanju, razumiješ? Ja nisam mogla... Ne, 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 mogla, nisi morala, tako da ko što rekao si pa vidio šta bude bit će. Ajde, pozvat ćemo Rijaldu i Anu Bolatović kratko prokomentarišu profil. Da je tako, vratno bih lakše, ja prošla. Pa ćemo, eto, da vidimo. Eto, meni je okej ovo što mi se pričala. Ne, ne, iskreno ne zanima, sad mogu ja i da odem. Pa da, eto da... Evo, Stefan. Ko su ti da se pravdaš ovim ljudima? Ko su ti oni da im se pravdaš? Ma ne pravda se, pričamo se. Kome ono treba da veruje? Kome ti trebaš da veruje? Ma pitamo, pa pitamo, to su pitanja. Ja sam taj koji treba da njoj veruje. Da, ali ovde je Stefan u realitiju pa pričamo, komuniciramo. Dobro, okej, okej, ja to poštujem, samo kažem svoje mišljenje. Da sam ja taj koji njoj treba da veruje. Nije niko nju pitao da im se pravda. I ne treba nikom ovde da je veruje se meni. Ostavi to, ostavi to, pa ostavi, ostavi to, pa ostavi to, ostavi to kad ti kažem. Ostavi mi duks, bre. Ma da me udaraš više, jel ti jasno? Nemoj da me udaraš više. Nikada u životu, nikada u životu me nećeš udariti. Ostavi to, ostavi mi to, ostavi mi kad ti kažem to. Ostavi mi to, nemoj da mi cepaš stvari. Nikada iz čista mira, nemoj da... Nemoj da mi cepaš stvari. Nemoj da me udaraš, nemoj da mi cepaš stvari. Nemoj da me štipa. Nemoj da me ujedaš. Pomeri se. Nikada u životu te ne napušam. Ma beži, ja tebi nisam reč s obratio. Ajde. Ajde, reč, opet me udaraš. Ajde, beži, bre. Opet ti mene da udaraš. Mrš! Mrš! Mrš, bre, ti opet mene da udaraš, jel? Mi je muka, bre, više tebe. Beži, bre. Smećarko, jedna. Ti mene da udaraš opet, jel? Nauči da se ponašaš u životu. Ponašaš se kao mentor. Kako si ti pre meni ponašao? A mene je blag ponašanje. Pa što sam je radila danas? To je smog. Radila si ti i juče i danas. Šta si radila? Udaraš mi šamare, jel? Pa pre toga si me izvređao, ne? Udarala si mi 900 šamare. I polio si me praškom u oči. Ma podila si me prva praška. Gde sam te podila? Gde? Gde bilo? Ma ovako sam ti pljusnula, bre, pod upetom, bre. Nemoj da mi pljuskaš niđe. Nemoj niđe da mi pljuskaš. Nemoj niđe da mi pljuskaš. Kapiraš li ti to? Usi bezosvećan, bre, složen. Ma niđe nemoj. Više niđe nemoj. Više nemoj niđe. Ja sam ti objasnio. Klošar. Mrš klošarko jedna odvratna. E tako. Mrš klošarko jedna. Beži tamo, bre. Ma me pljuješ, bre. Beži klošarko jedna. Ajde, vodite odavde. Ajde, vodite, bre. Da me pljuješ, bre, opet, jel? Da me pljuješ.
jesi, jel? Ti jesi, zato ajde, jesi, beži, zato mrš, jesi. Ajde, beži, mrš, bre, ti si, znaš zašto si ti? Ajde, maj pljuješ, bre. Ajde, mrš, bre. Ajde, beži, bre, da me pljuješ, bre. Mrš, bre, klop. Ajde, beži, vodi je, bre, me pljuje ovde, bre. Osti mi na mir. Vodi je, bre. Samo ti meni daj, maramice, ove aj cigare. Ajde. A gde mi još minka? Čete, sve ćeš dobiti kad... Nemoj da me gledaš, tamo idi. Samo, sve ćeš ti dobiti kad mi vratiš cigare, ajde. A ti ću ti cigare, stani tu. Ajde, ajde, donesi, donesi. Nemoj ti da gledaš da su moji štekovi. Četiri kutije. Nemam četiri, imam tri. Četiri, nađi četvrtu. Ne. Daćeš mi samo posteljinu. Posteljinu moju, da. I ovu plavu dole. Ne, to je moja, ne zanima. Ne, to je moja. A to je tvoje, a znači ona je moja. Nije to tvoje, ostavi, to je moje, ja sam prala, nađi sebi. Pa to onda ako si oprala, daćeš mi ovu... Ne, to su moje, ne zanimljamo. Nisu, ne mogu da budu sve tvoje. Da, pusti mi putinu, vrati mi moje. Sve... Ti mi si uzeoš neku maramicu. Ne, nisam, ja da tebi vidim, ništa. Da vidim, pusti me da vidim, da si mu kraš nešto. Ne, ništa, ja tebi nisam uzeo. Kradeš, da imamo te šta je? Ništa, to su cigare. Ne, kradeš mi vložne maramice. Ne, krade, zato što je to zajednič. Koju ćeš posteljinu, tu ili tu? To je moja posteljina, neću dobiti tu posteljinu, to sam ja prala. Ne, ja kada sam bio u zatvoru, nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš. Vrati mi sad moju šminku. Ako ti kažem, vrati mi. Nemoj da me cepaš. Vrati mi šminku. Rekao si da Ivana iz Beograda ne može da bude u kontaktu sa Edim Ljaksetom i Brđaninom i da je Tomović nje najveći blam u životu. Pa ljubavnica ti se ljubila sa istim tim Tomovićem i tukla se sa Ivom kada je nju muvao da bude sa njim svim silama. Plakala i urnisala pola zadruge zbog Tomovića. Ne zanima me šta je bilo pre uopšte i ne pecam se više na to. Pa to je istina. I to je to, tako da me ne zanima ništa više. Eto, to je sve što ću reći. Ja gledam, ja kapiram, danas su stigli baloni poruka, meni se ono i sad malo rende, ali okej, opušteno, samo rokajte. Pa ti znaš da ovo je istina za Tomovića. Ali nema veze, ja Taru volim i to ne menja ništa. Ko ti tera, pa voli je. Ne menja ništa kod mene i ja sam od danas mnogo opušteniji. Gledalci ti samo traže objašnjenje. Neće opuste gledalci. Zašto kažeš da jedna Ivana ne može da bude u kontaktu s takvim pitanje, Milane. Jovana, da li si zaboravila da si našla detelinu sa četiri lista i sa porukom tu detelinu, vidimo se napolju, stavila Anđelu u stvari? Šta? Jesi to zaboravila? Nikad nisam napisala... Možda ostaviš to? Nikad nisam napisala nikome nikakvu poruku ovde. A deteline ja imam. Mislim, seckala sam... I možete da prekinete s pričom? Seckala sam te... Polako, ja znam celu priču, ja sam sve pratio. Našla si detelinu koju si čuvala za Luku? Ne, ja sam te deteline imam kod sebe i u šminci i kasnije sam i pravila nama za mesečnicu. Kako si poruku napisala Anđelu i stavila u garderobu njegovu u kesesu pre što će izaći? Nikada nikakvu u životu. I detelinu s četiri lista. Nikada nikakvu u životu nisam pisala nikome poruku. Nisam Luki pisala nekom da dam do nosja kamoli Anđelu. Nikada nisam hemijsku koristila ovde. A detelinu? Nisam mu ni detelinu stavila. Imam ja detelinu, to je istina. I mene gledaš u oči i lažeš. Ja nisam stavila nikada. Evo sad ti priput ja kažem u oči da me gledaš i lažeš. Evo ja kažem da ja nikada... Nisi dala Anđelu poruku da ćete se vidjeti napad? Ne, nikada u životu. Nikada u životu. Beče pre što će izaći. Nikada u životu. Nikada u životu. Nikada u životu. Gdje su bile Anđelove stvari? Po garderoberu. Kako znaš? Šta kako znam? Je se stavila mu u kesicu? Ne, nikada u životu. Nikada mu ništa nisam dala, kamoli pi. Ja ti kažem, ima trip, meni su ovde pravili. Mislim, onda pričaš da si imala o maramicama, ove... U prazi maramica si mi... Ne u prazim, nego kad potrošim, tu sam stavljala, kad sam seckala da bi nam napravila. Znači, u prazi maramicama si imala... I nikad nisam spomenula. Da, pa ne u prazi, malo je bilo dole, dve, tri. Ali nije mi nikada on uzeo, nikada mu nisam spustila, to dala ruku. Ostavila u garderobu, pisala, ja ti kažem... Ti maramicama bilo, dete? Ne, nikada mu nisam ništa dala. Ti si video to veče, da je on uzeo maramicu, otišao u garderober. Ja mu nisam prilazila garderoberu, kunem ti se, Nikolu, ti si uzeo zadnji put samo alkohol od njega. Nisam tamo dolazila, nisam ništa ni uzimala, ni vraćala, ni koristila, ništa. Što si izgubila, šta ti? Zato što ne mogu da nam šta rada, više ne mogu, Stefan, ne kunem ti se. Pritisak i sve ne mogu, hoću ti da... Hoću da su... Anđelo, nikad aktivniji. Pričali smo više puta o tome i zaista... Da, on je, izvini što da prekidam, moram da kažem, da je on aktivniji od kad je izašao duplo više nego što je bio aktivan kad je... Od kad je izašao iz zadruge. On je izašao iz zadruge.
Pa, ako je gledati i ove situacije, kao da nije izašao. Pa nisam ja, nisam ja, ozbiljno. Nisam ja znao. Mislim, ja sam vidio ono u jednom trenutku gdje nije bilo nešto malo. Pa ti od kad si skočio, ti si svu pamet sveta izgubio. Ja juče rekao da mi je u favoritu. Top 5 favorita sam ga naveo, zaista je aktuelan zadnji. Ja sam upravo saznala da ti ne pratiš emisiju kada vodimo Ivana i ja. Znači, sram te bilo. Ja nisam znao da ima emisije kad ja i Panda nismo tu. Ti pod ruku sa Jovanom Misicom i da lečite amnezije. Dobro. Znači, ništa se ne sećaš. Nije, ali oprosti mu zbog pada. Možda mu je ostao mozak gore. Ma ja njemu sve opraštam, ali ove amnezije... Gledat ćemo ubrzo i nastavak pada. Znači, idemo na to, odmah preskočit ćemo. Znao sam, zato sam nekome. Ima kratke klipove, ali Zoki, prije što odemo na pad, više puta si spominjao da ti je Karić jedan od favorita. Jeste, Karić je jako divan dečko. E, kako ti se čine sad svi ti... te sukobe koje imao sa Jovanom, pa posle ono oko hrane, sve to što se izdešavalo, da li se ispratio? Pa dobro, meni se ne sviđa samo što je, ja njega podržavam i tamo smo se jako lepo slagali. Ja njega podržavam, samo ga ne podržavam u tome što je bacao hranu. Bacati hranu je greh i mi u spoljnom svetu. To je nepoštovanje prema hrani. Ali u unutrašnjem svijetu to je pakao. Mislim da bacaš hranu gde nema šta da se pojavi. Mislim, ima. Ima, ali nije sve jedno lako. Ali nije sve jedno lako, tako je. Ima tačno koliko treba, a neki uzimaju više nego što treba, a zato drugi imaju manje. E, da Bog da im preselo. Ne ozbiljno, kako se čini njegova veza sa Jovanom i kažeš da ni ta veza neće opstati? Pa nema toga ni. Pa ja sam rekao i tamo kad je bilo, od tih veza nema ništa kad je on u pitanju. On je jako dobar dečko i zaista mislim o njemu tako i sve najbolje. Mislim i uvek će imati moju podršku i ima vezu tamo samo da bih imao vezu i to je to. I ja to podržavam ako je njemu lepo, lepo je i nama, što svako se bori na svoj način. Šta ima? Ja se borim sa ovom kafidžonkom, već treća. Polako, napićeš. Nemoj, ne znam koliko je dozvoljeno. Kafi da se pije. Davore, šta Slovenija misli o Stefanu i Jovani? Sve najbolje, podržavaju ih, to je to. U Danskoj ih posebno podržavaju. I Danska, i Švajcarska, i Švedska. Znači, dijaspora ih obožava, to znamo. Ja podržavam ljubav. Pa svi glasaju za ljubav, to je to. Ja mislim da dijaspora podržava nju. Oni više kada zovu, podržavaju nju. Njima se ne sviđa kako se on ophodi, bar kada su zvali kad sam ja u emisiji. Tako da je to jedan od favorita naše emisije, favoriti dijaspori i drago nam je zbog toga. Jeste, ja samo nastanem u odbranu gospodinu K, kako sam ga ja zvao tamo. Jeste to da on ovako van realitija je sasvim drugačiji i mnogo staloženiji i bolji i tako dalje. Verovatno sve nas tamo udari pomalo u glavu. Tako da, verovatno je to taj neki presedan ima u njemu što on pravi to što pravi. Ali zaista, eto, ja stajem u njegovu zaštitu, u zaštitu gospodina K. I naravno, eto, upoznajte ga privatno. Ja sam uvek za to, ljudi svima nama sude koji se bavimo nekim javnim poslom. Po tome, kako smo se obukli, šta smo rekli, kako ja pijem kafidžonko, kako Candy krsti noge, kako ti... Ako imam neki lapsus. Jeste, bilo šta. Ali, nemojte, ne trebate nikome suditi dok ne popite barem dve kafidžonke sa tom osobom. Eto. Jer kažu, greh je ovo, greh je... Ti si sa nama sada popio četiri. Jel si rekao četiri da si popio? Jo, meni je udarila amnezija. I tebi! Nemojte, molim vas, ljudi, više ovdje... Nemojte skakat. Šta ćemo sad? Mene sad udarila amnezija. Ja bi na nastavak skoka, da vidimo šta se dalje desilo. Da vidimo kako je došlo do amnezije. Meni je zanimljivo, vjerujem i svima vama, možda neko nije ni gledao kada smo puštili tokom nedelje skok, tako da imate priliku. Gledajte sad. Lik je sam bez Candy-a. Stepić je zoomirao.
Znači, Stjepiću, spremi se da trčimo. Idemo, Kendi! Nemoj na mene, ljubite, brat! Kako je? A? Ja sam mislio da te čovjek vidim po jedne noge, samo jedan par nogu. Rekao, 100% te, brate, izbacio. Kako si? Ajde, reci nešto! Stani da dođem. Šta da dođeš, reci sad, 5x6? 17. Ne znam šta da vam kažem. Pozdravite se sa životom, sa svim što ste radili, a onda se desi nešto nevjerovatno. Dobro, da li si se osjećao kao golub, soko? Kao pingvin prvih, ne znam koliko, evo onda kao leptir. Jel bio prijatan instruktor prema tebi? Za njega si mi pričao da te malo pipkao po telu. E. Reci mi, maturi, kakav je onaj trenutak kada, brate, staneš na vrata, ono, sedneš onako? Ja svidao u slobodnom padu. Ja, ali tu tek kad smo prišli. To... Jel veći vrh to ili ono kad Šako peva u Top Hillu? Peva u Top Hillu, to je. To je. Si vidio ovu prelepu centralnu Srbiju, Paraćin. Da, fenomenalno. Prvi put sam u Paraćinu, već mogu reći da sam ga cijelog vidio. That's what she said. Idemo sada, ništa, evo sad ću probati da vidim ja kako će biti. Valjda će Candy mene, moj brat, da dočeka ovdje. Ceco, šalio sam se. Daj da poljubim ovog čovjeka usta. 2x2 na kvadrat. Majka. Brate, bilo je dobro, moram se zahvalim ovim divnim ljudima. Cico! Kim sam skakao? Obradović, dragi. Obrad, instruktor. Stvarno me je, brate, umirio doktor totalno. Doktor primarius. Sljedeći korak. Sljedeći korak. Divni ljudi, dobri ljudi, ja bih volao možda da postanem član aerokluba. Ti si već član. Jesam, a? Svako ko skoči, obavezno je član. Ide gas, aj jednom reci, ide gas. Za malo da padnem u ambis, ali završili smo time što smo pali u Amis. Jedan divan restoran u Paraćinu. Delo je kao da tek treba da počnemo da jedemo, međutim mi smo se već raspali od hrane. Dobrujemo gradivo. Dr. Candy, Dr. Panda, Dr. Miloš Stošić, brand manager, poseban poklon, Ogi, Stepić Dušan, one and only the cameraman i brat Gagi. Idemo 90 skokova padobranom, Tebra smrši 20 kila. Hvala ljudi, ostanite uz Red TV, ne mrdajte nigde, bit će još ovakvih putešestvija. Uskoro, vrlo brzo, nekome od naših gostiju i poznatim ličnostima, vi nam predlažite koga želite da vidite, možda ulozi ovog skakanja padobranom i kako će se oni snaći. Poklanjamo također poseban poklon u saradnji sa Milošem i cijelom ovaj ekipom. Svašta vas još nešto očekuje, ne mrdajte nigde. Volimo vas, ćao! Mislim, vi ste dobili čak i da jedete. Šta reći? Ja moram još jednom da napomenem. Znači, poseban poklon. Ovo je bilo skakanje sa padobranom, ali svašta nešto imate od poslovnih poklona. Ja sam otkrila za njih tako što sam ja dobila poseban poklon, ali ja sam dobila vožnja, off-road vožnja. Da, i to je to. Bilo je vrhunski, fenomenalno. Stani, utroć, ti si vozila? Da, ja sam vozila, imala sam obuku, što se kaže off-road. A ti znaš vožnje? Da voziš? Pa po nekim slikama bi vjerojatno rekao da ne znam, ali znam da vozim, da. Ja znam, uskoro kako će izađi moj snimak. Ti se možda u stvari bolje tebi je neprirodno bilo sad po ovim normalnim putevima. Ovo mi je bilo super. Ti si pokušala da se penješ na neke automobile, nešto što ti bude prirodnije, ali pošto si bila sa onim niskim automobilima nisi mogla pa si ispod prolazila. Pa sam u banderu, da. Mada dobro, nisu nešto ni skupi. Koliko košti ono jeftini neki automobilčić? Da pričam cenu ili ne? Pa šta pa, to je smiješno. 400-500 hiljada eura, ali tako? Nećemo sada da pričamo, ali posjetite. Neki su čak malo skuplji, ali to je neznatno. To je neznatno za nju. Mislim, ona to slupa kao ništa, dođe uveč u emisiju, sutra novo auto. I sad će ljudi da misle, pa da li ste vi svjesni da se ja vozim i autobusom?
Kakav BMW, kakvi... Ja te da sad nisam vidio autobus uopće. Njoj je malo auto, nego ona hoće da joj kupe i autobus. Ona sad hoće autobusom da se vozi kao... Ne, ja sad kad sam videla, ja bi avion. Eto, i avion. To je prava... E, sponzoruša, sponzoruša. Sponzor... Vidi, sad sam zaključio zašto je to nastalo. Ja ću tebe da ubijem. Genijalno. Sponzor uša. I onda sponzoruš. Ajmo na sledeći pregled nedelje. Idemo na pregled nedelje. Gotov je.